quiero oír los besos de tus labios y sentir junto a ti como tu propio camino. Na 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 yeah. Na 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 na. In the past we used to be together. Jak gładno, molim vas jedan vermut. Šta ima novo? Izvolite sedi malo na piće. Ništa da snijem jako. O, baš mi je vruće, ja sam se skinula, malo sam naručila piće. Naručila sam i za tebe, nadam se da se ne jedeš. Hvala. Šta ima novo k tebi? Ništa, ali znaš zašto sam te zvala? Možda sam nešto važno od tebe. Tvoja najbolja drugarica, Rubi. Zapravo mi je ispričala nešto za tebe. Šta? Mislim, ja ne želim stvarno da se vas dve posvađate, ali ona se krivi da si ukrala 100.000 evra. Tako da ugovarala ti je non stop i... Ne znam šta da ti kažem, ne želim da se vas dve posvađate, ali tako je. Ona ti nije pravi prijatelj. Sigurno ti u to što govoriš? Sigurno 100%. Nije ti prijatelj. Rekla mi je, svašta mi je pričala taj danas nadla, mislim, ja ne želim da pokvarim prijateljstvo, ali ja se nadam da ja s tebi neću reći. Eto, hvala ti što mi rekao, svaka ti. Nemoj da misliš da želim da vas razdvojim ili nešto tome slično, ali eto, tako je sudbina da znaš, bolje je da je se koriš. Šta ima kod tebe novo? Ja ništa radiš o trenutno. Ti? Radim, naravno. Gdje radiš? Trenutno radim u banci, a ovako u privatnom banci pravim tako filmove i ove serije. Planam da pišem glumu. A ja nam naš. Ja vidiš, pa ne vidim, molim se nema da mi kritikuješ mnogo. Neće, ne vidim. I tako. Ovo sve napričala. O meni, svašta. Svašta je napričala tebi, nadam se da si ne ljubiš na mene što sam ti rekla jer verujem. Ja mislim da sam ti pravi prijatelj. Mogu ti se zakunem šta hoćeš da ti je napričala sve i svašta i pored toga ona za tebi tvrdi da si loša osoba, da imaš običaj da kažeš muževima da ja znam da to nije tačno. Naravno, da Nije. Mislim, znam te ovako fina si i dobro si tako. Mislim, ne vidim mislim da želim da se svađa. Naravno da neće, ne. To je bilo to. Mira, yo te voy a amar como sea. Tómame otra vez, quiero sentirte. Kako mi je život bio tužan nekada. Uvek su me mučile radne vikendice i bila kako da izbacim bez. Ali od danas ja pišem bez Bru. Uz njega ja sam srećna. On uvek rešava sve moje probleme, svu moju tugu. I zato i vi hoćete da pušite bez Bru samo za vas. Nikad nisam mogla da namestim moju kosu kako treba, ali sada uz Maxigel sve može uspeti. Sada je njegova frizura kako treba, malo levo pa desno. Maxigel, samo za vas. Raščupano svakog dana, ne mogu da podnesem ovaj osjećaj na glavi, kao neki teret. Ali nije sve tako sivo kao što deluje. Meni je sreća zakucala na vrata i donela mi je čudo koje pravi čudo od moje kose. Sada mi je kosa tako sjajna, blistava i u svakom momentu je odlično se osjećam, stvarno. Evo, preporučujem svima gris od Schwarzkopfa i kosa će biti tako sjajna, lepa i bit ćete sretni i nasmijeni, to je to. Zdravo, možete izgledati kao muško, ali sa Lacoste Pink uvek ćete izgledati ženstveno i mirisat ćete kao nikad u životu. Mira, yo te voy a amar como sea. Tómame otra vez. Jer ti tako možeš o mene dogovoriš, pred drugaricom. I sve to zašto? Zašto? Za 20 minuta te čekam ispred hotela Bajedera. Odmah dolazim. Šta ti je bez sve ništa rekla? Odmah! Dobre. Ajde. Čekam je sad da mi plati sve. Zdravo.
Reci mi ti, šta me radiš? Šta pričaš? Šta? Kako si mogla to da pričaš? Mislim ja. Ništa rekla života mi moga. Nego ko je? Kako ti nije sramota? Sramota treba da ti bude. Mene? Zašto? Šta sam uradila? Ajde mi kaži, molim te. Pretvariš tamo sve, nešto lupaš, lažeš. Kako možeš da lažem? lažeš? Kako lažem? Šta je? Šta je u čemu je problem? Maribelu. Šta sam mi rekla? Ja nisam vidjela. Bila Kako sam... da mi kažeš kao nisi ništa kod nje, tako? Ne, bila sam u teretani. Ma jeste, ti si bila u teretani, a? Ali da imaš neki problem. Kako kao nije problem, ako ćeš ti izudajam lepo. Zar mene? Tako ti i treba, budi sama čitavog života.